I pozdrav svima, evo danas malo da odigramo neki duo. Tu smo Djura I ja, čao Djura. Pozdrav ljudi, pozdrav. Da si spreman malo da se pa, sad moramo igramo danas. Da vidimo šta možemo da uradimo. Sad će malo da bude buke u avionu, ali brzo to prolazi. A da. A da. Mogao sam sve živo da smanjim. Djuro, hoćemo na kontejnere. Ha? Hoćemo na kontejnere gore. Ajde. Da probamo. Može. Da vidimo šta možemo da... Što me nervira ovako kad ljudi puštaju muziku, kad puštaju ovo, to ću da je... Idemo na plavi martir. Vidimo koliko nas je još ostalo u avionu. Opa, ima nas poprilično, znači bit će velika gužva. Sa žutog markira ćemo da skočimo, vidiš. Gledam tu da će je potanje. Može, može. Na prilike, možemo I sad. 3, 2, 1, skači. Ajde. Ali imamo društvo iza nas. Hoćemo prvo u hangar. Opa, nismo sami. O, može. Vidjet ćemo gdje ćemo da sletimo od prilike, ali... Evo, tu da probamo. Pa da, ima... Ajmo na ove tri gore, ajmo baš u gra, ajmo na ove tri. Ja ću iza trećeg da pokušam da skočim na kontejnere. Ajde. Ali sve zavisi ja koliko ih imamo. Ja ću na ovaj prvi. Jel ih imamo dosta iza nas? Pa, nisam gledao sad ću. Pa ima... Nema, ima možda dvoje to. Okej. Okay. Ajmo ovo, što ti kažeš, ajmo onaj, u hangar. Pa da. Najbolje. Da ne, se ne pravimo previše pametni, ops. Ti si prošao prvi hangar, jesi? Jesi. Ne, nisam, nisam. Čovječe, nema puške, nema ništa. Nija. To već ne valjamo u zadnji, da imamo što imamo zadnji. Našao sam samo pumparu. Dobro, to je dobro za početak, da ti kažem. Ajmo. Idemo, ajde. Jedan lik je bio u ovom ovdje hangaru. To sam bio ja. U tom prvom hangaru je bio, a? Da, da. Ja ću da pokušam da imam, da li imam ovdje nešto, imam jedno, jedan skop dva puta, to nije loše, ovdje imam... Eno, vidim ga. Gdje ga vidiš? Čovječe, ni jedan kontejner nema ništa. Ubijen je. Bravo. Drugi dolazi da me ubije. Pazi se. Ako treba, bolje se povuci. Ja nemam ništa. Ja idem prema onom zadnjem kontejneru, da znaš. Dvojica ubijeni. Bravo. Ja sam se popio na ovaj kontejner gore. Našao sam pištolj I to sam našao. Ovaj Saša je zdrav čovječ. Pokupio sam vektor od ovog lika. Ekstra. A ovaj drugi nije imao ništa. To neko puca. Kako puca, lik na meni. Za tebe? Da, da. Ajmo onda da bebe. Dvojica su ovdje, dvojica, nema veze. Tu gdje sam pao dvojica su, ne, nastavi. Upao sam, ali pazi, dvojica su se odpumpali cme. Nije bilo šanse. Ja ću za to vreme malo da... Prošitam live, da vidimo što se dešava, samo dođem. Evo pozdrav za svih, sve ljudi na streamu.
Nema vez, idemo. Ovo je bilo prvo malo za zagrijevanje. Kaže, gdje su Andjela&Nadja? Pa Andjela&Nadja ne igraju PUBG, ja igram to za njih. Ne znači, kad god se pokrene live, da su tu Andjela&Nadja. Ovo je otprilike moj termin. Djura, da si igrao ovih dana malo? Yes. Kako služi, kako služi novi komp? Odlično. Nikad mi nije padalo ispod 60 FPS. E, podsjeti me molim tu igru, nikad ne obratim pažnju koliko mi je FPS u igri. Pogotovo sada kad streamujem. A namestiš samo... Imam gore, sve mi je podešljeno, ali nikad ne pogledam, naravno. To je problem. Ja sad skupljam 3000 jednih coinsa, šta je ono već. Da se promenim u žensko, zato što je žensko manje upadljivo. Misliš? Da. Dosta je manje od muškarca i lakše možeš da se sakriješ u žbunovi. Čekaj, zar to ne možeš da i ovako promeniš jednako? A moraš da platiš 3000. 3000? Mhm. Da bi pisao, a na početku možeš sam? Na da, da. A i na početku to treba da znaš, ali tako? Pa da, ja kad sam krepao, mislim da sam znao nešto. Ti si uzabilo šta? A da. Kao i svi. To je bilo pre 2 mjeseca. Šta je bilo? Kako se daje sljedeći subscribe? Ne biš mi subscribe što na kanalu. Gdje su najbolji youtuberci Andjela&Nadja? Andjela je otišla da naruči tortu, a Nadja, pošto su noće dokasno skitali, probudio se mi je, treba da montira video. Rekao, molim te, probudi me, treba da montiram video. Ja sam rekao, ajte. On kaže, pusti mi još 5 minuta spam. Kažem, ti si mi rekao da te probudi. Ne kasniš. Gde ćemo sad? Pa šta znam, hoćemo opet na isto mjesto probamo, a? Šta misliš? Voliš kontener, ajmo. Ajmo na isto mjesto da probamo. Tu uvek ima gužva, ali 3-4 sata. Sad? Da, da. Gde ću uvek? Ajde sad da se držimo za... Ajde. Da vidimo. E, snima gde imamo auto. Kažu da stanemo u neko selo. Neko selo? Ajmo onda i ispred ovoga. Ako hoćeš, ne znam da li imamo ovo. Hoćemo ovako ove kuće ovde. U koje? Ovo levo od ovoga, ili tako? Pa vidiš ove tri kuće velike. 1, 2, 3 i garažica, ili to? Čekaj. Ovde ja padam. Ejo, ti si tu. A ne maze, gde si ti? Ništa, aj sad ću ja da dođem u tebe. Ako ti je sigurno, ako ti nije sigurno, pazi, ovamo imamo... Ma nema nikog ovde oko mene, znaš. Nema, ništa, lutaj tu. Lutaj tu gde jesi, šta da radim? Idu vamo na hangare, a niko nije došao ovde. Niko nije tamo došao? Ne. No, idi odmah lutaj tu. Evo ja ću izlutim ove dvije kućice dolazi. Dođi ti i čim lutaš to, dođi. Da, da, samo našto da uzmem. Da imam, da ne idem baš golo ruk. Da imaš neku pušku. A da uzem, da. Mene je problem ovo da nađem, ovdje nema ništa. Baš nema ništa, nema. Šta je ovo? Zašto nema ništa? Zašto nikad nema ništa? Nekad mi je dan kad mogu svašta da nađem, a nekad ne mogu ništa. A pa to je klasika. To kako nas ova igrica... Što bi je rekao za jebe. Nijedna puška. Ma ništa. Samo nalazi medicinu, ništa drugo. Samo medicinu, pa skuplji medicinu i to će nam treba. Pa znam. Evo ja sam se zamaskirao kao da sam na maske malo krenuo, sve sam našao. Ali žabe mi medicina kad nemam čime da puca. Evo, našao sam metkove, ali nigde puška. Bravo. Ja nisam ništa našao.
Evo i holographic sam našao. A ja sam našao backpack level 3. Ja sam level 2. I našao sam i redot. I našao sam neku municiju. Ko je po tebi bolje, redot ili holographic? Redot. I meni isto. Jednostavniji da. Da. A da kažu da je holographic nešto se poboljšao, nije više onako mutan, kako da ti kažeš. A ti si otišao tamo. A kaži mi ovamo u gradu, ili ima nekog? Ovdje gdje sam ja, nema nikog. A tamo gdje smo malo pre bili? A tamo gdje smo teli da idemo, ima 6. Koliko? Oko 6. Znači da se čekamo da se pobiju, a? Dolazim kod tebe, evo, ti si preko mosta, je tako? Pa vidim gdje sam. Jesi lutovo kod mene, prvo što našto ne ulazi? Ne. Da li tu ima nekog? Pa mislim da ne. Nije lutano. Nije lutano, što je dobro. Sad ću ja tudi izlutam. Bravo. I... Ovdje imaš... Al' budi na oprezu, možda neko dođe. Da, naravno. Jel' imaš pušku? Ne, ništa, gdje sam kopio, staj. Ja isto. Samo ove flash bombe nalazi, a to mi ne treba. Al' te stun grenade, to bolje da ne uzimaš nikad. Ama čovječe, bar jedna puškica, znaš. Ništa. Ništa ne mogu da nađem, ne mogu da verujem. Bare muzi neki ili nešto. Ništa. Evo, našao sam dva puta skop. Pa dobro, to nije loše da ti kaže. Ja sam opet imao dva puta skop i izgine se. I ostao mi dva puta. Ćao, ne mogu da nađem nikako. Ja si lazim dole, to je definitivno. Da pokušam da izlutam još nešto malo. Moramo smokova dosta da pokupimo. Ovdje imam još jedan auto, tu mi je dačija. A medicina imam, brate, da lečim celu armiju. Isto i ja. Ali mi jedna puška. A puška, to je deficit. Neko puca. Tamo da tebe poče, da? Neee. Evo ga, konačno. A bilo šta? Ništa, ja idem prema tebi. Zi i pumpar. Gdje nam je krug? Krug nam je malo dalje, ja ću odmah da se markiram za krug. Da li da uzim ovaj džip? Dođem džip, može. Ima džip. Imaš? Uzmi, uzmi, naravno. Jedan je džip i dači. Uzmi i dači. Ali ja sam uzavio džep. A dobro. Lepši. Jesi to ti? Ja sam mislim. Imam jedan puta dva skog za tebe. Odlično. Hvala ti. Imam još neke stvari koje ću ti možda trebati. Ali od pušaka ništa. Samo uzi pumpar. Uđeš u kuću i ne nađeš ništa. Pa cijela ova ogromna kuća ništa nisam našao. Evo ja sam obišao sve što sam mogao da obiđem. Za sada i nigde ništa nisam našao. Evo ga, ko našao? A sam našao tiganj, to je dobro. Čovječe, da baš ništa nema, ne ide mi u glavu. Imam uzi za tebe. Odlično. Čuvaj. Ovde, sad ću da ti se ovde... Markirat ću ti ovde. Što ja ne mogu da ga nosim. Okej. Pošto od sada svaku partiju imam... Koliko ima za krug? A? Koliko imamo do kruga? Jo, krenuje krug. Kažem, sad sam krenuo da igram samo sa puškom nekom,
Dobro. Assault rifle i sa pumparom. Ja pumparu ne volim da vidim jer ne umem jednostavno da pucam sa njom i to je činjenica. Ono što, šta ja volim... Ima lik. Gde? Ja sam na njega pucao. Ide prema tebi. Opa, beži, dovede. Samo beži, sad ću dođi. Rešio me. Čoveče, izgleda da ih je više. Nema vas. Šta volim? Volim 416. I pored toga da imam UMP. To mi je, ali da je do kraja. Umesto UMP može i onaj Uzi za blisku borbu. Znači, kalaš da ne vidim. Kalaš me proda, kalaš je izuzetno dobar na blisko, ali, brate, nadalje, ako nije sređen, ništa. Moraš da znaš da ga kontroliš. Kako god uradim, ništa ne valja. Ništa ne valja. Ali, bukvalno, kako god uradim. Ja se izvinjam što nisam odmah prebacio na Djura, evo sad sam prebacio. Evo dvojice su tamo, vidiš. Oni su pokušali meni da izlutaju, nisu ništa našli. Evo im auto. Opa, zaleči se. Nakon si, mislim, jednog. Da. Otišao da ga sredi. Znam, zato ću ja sad nešto uradim. Otiš okolo. Jer ono, baš kad ti treba, prođeš zid metar i po visok. Da, ne možeš da prođeš tu. Morat će da uđe u auto. Samo pazi da ne proteče i sa druge strane one žute kuće. I tamo ne izađe. Si nakovo obojica ili? Ne. Jednog jesi, on je bio zalečen. Pa jednog sam nakovo, on se hilo, opet sam ga nakovo. Možeš da uzmeš pumpar, da uzmeš pušku. Ubio sam ih oba. Odlično. I uzeo kola. Odlično. To je dobro. Šta kaže ovako, pozdrav, ajde, pozdrav za Rebeku, pozdrav za Dariju, Marijanu. Kaže gde je Nađa je jedno montirao video. Valjar kaže, ko misli da su vam najbolji na cijelom svijetu, neka napiše, kaže, ona misli. Pozdrav sve učesnike, čao svima, čao dragi. Anastasija kaže, Lazar tu je, pazi na brda. Lazar kaže da paziš na brda. Mirjana, pozdrav. Da, Dušan, pozdrav. Anđeli, Nađi, super ste, najviše vas volim. Hvala i Nina puno. Kada oko... Da još malo čitamo. Hajde malo ko nije podijelio share na ovaj stream, nek podijeli da nas ima još više. Neko nas puca, Djura. Da. Neko će ti ubije auto. I kaže pozdrav. Danijelo pozdrav. Šejna kaže tata najbolji. Ko od vas želi, ko je stalno tu i ko želi da dobije moderatora? Dajte, pričajte da vam podijeli moderatora.
Neću puno, ali najaktivnijima hoću. Vidjet ću ko je najaktivniji i svakako će dobiti. Posle svakog mog streama davat ću po jednom najaktivnijem davat ću moderator. Volim vas najviše na svetu, kaže jedna Emilija. Znaš šta je meni drago? Šta? Jeste vam, moraš se ishiluješ. Lazite, znam, samo hoću da odem, mamo, da se ustavim. Drago mi je, svima je nekako problem, nemaju devojke na kanalu. Andjela i Nadja imaju 68%, imale su 68% devojaka i 32% dečaka. Evo, kad sam ja krenuo da igram igrice, počelo da se povećava. Sada ima nekih 64%, kako smo gledali prošli put. Devojčice i 36% dečaka. 36% dečaka je otprilike na cifru koju imaju jedno 120.000 dečaka na kanalu, što je super. No, to je ekstra. I još jedno 200.000 ima devojčice. Kaže, Natalija pita, raspituje se gde su Andjela i Nadja. Andjela je otišla po tortu, a Nadja montira video. Anastasija kaže, zapratite ako želite, najveći giveaway na Balkanu. Ajde, idite kod te Anastasije, vidite šta je, pa mi javite kakav je to giveaway, ali idite posle streama. Možda ću i ja da učestvujem, ko zna. Anastasija piše šta, onaj, dobila si reklamu, pa piše šta tu nudiš. Kaže, pozdrav Drina, kaže, Mraković, kaže, pozdrav me, please, evo, pozdravljena si, Andrija, kaže, sjajan. Stav, super, najbolji tatem, Marijana Grgić kaže. Sezanje sa Vukom, Milica i Filip kaže, volim vas, volim i mi vas. Sve to super. Kako se vama sviđa kako Djura trenutno igra? A ja čitam komentare. Pozme care, kaže Joki, evo pozdravljam si Joki. Ema Omerakić, tata zove Andjela i Nadja u tvoj video. Andjela i Nadja imaju dva videa i rade live. I sve živo. Djuro, ti kaže kad ti budem za smet. Ma, opušteno. Tata može pozdrav, Adriana Marko imaš pozdrav. Ja želim moderatora, kaže neki dok se. I da te primetim da si tu i nije problem da običaš ga. Šta kažu ljudi na jedan chicken dinner sad? Na jedan? Pazi, ne bi bilo loše. Juče sam imao dva, danas barem dva, tri. Da bude kako treba. A, da. Super, Djura, super. Pozdrav za Andjelu, Nadju i za tatu, kaže jedna Emilija Petrović. Hvala, Emilija. Puno. Sad me nešto okrenuo loop, sve nalazim ono što mi treba. Čujte, to je dobro. Kada idete u Požarec, pa mi jesmo u Požarec. Ja sam gledao Djuru i kod nekog drugog neću pročitati ime. Malo je jedan chicken, pa dobro, za početak i jedan dosta. Može, pozdrav, može. Pozdrav za Tijane. I tako. I tako nekako. Ja mislim da će ovdje biti centar kruga. Sad ćemo da vidimo. Misliš da će to biti? Znaš, na nekim kućama ovdje imaš prazno mjesto. Dobro. Uđeš skroz tamo i uđeš u stepenicu i niko te neće vidjeti. A ti možeš da pucaš kroz stepenicu. To je bug neki, a? Pa, ako može da se nazove bug. Malo se okupam. Ajde malo, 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 može malo. A, presušilo. Ali jest? A. Da se zatvoriš sa svih strana, a? Pa da, da mogu da čujem kada oni otvaraju. Kaže, pozme, please, ja sam iz Požarevca, Miloš
Jovančević, pozdrav još. Zapravo otvorit ću ovdje ovako, da mogu vidim kad prolazi. Pozdrav za mene, Andjela i Nadju, hvala puno. Pozdrav za tebe, Vanja, ozad može, pozdrav, može Vanja. I tako, pozdrav i idu. Kaže, Aleksa Vučković, može mi pozdrav, nikad ne nisi pozdrav u životu, niti ni Andjela i Nadju, evo ja sam ti pozdrav. Aleksa, pozdrav. Pozdrav iz Kotora. Kažete mi kako je tamo u Kotoru, jer nema požara. Šta ću sada im radim, samo da mi uđe neko. Ajde, jesi se naoštrio skroz. To je dobro. Nemam bullet loops za saču. Ja sam ih tamo 3-4 imao, ali... Recite mi kako me čujete, to je meni najbitnije. Da mi kažete kako me čujete sada. Malo sam podešavao mikrofon, trebalo bi da je dobro. Kako se čujem na stream? Kaže mi isto, Peter, ide ti ovo, to je mislim. Neću više da smaram, ali još jednom molim, mogu li dobiti moderator, pratim vas na YouTube i na Instagramu, ali mi je žao što nema Facebook. Ali kad ga imam, pratim vas prvo, koliko dobijem. Mislite, Petar, ukoliko te primetim da si tu, dobit ćeš. Da si onaj, da pratiš streamu, da si konstantno na streamu. Kažu... Svi da me odlično čuju. Imao sam neki problem u prošlom. Možda budemo tihi. Kupim sve što možeš. Ko su tupani, jo, nemaju pojma. Nemam više mjesta. Provodim sve što ti treba. A još imam backpack level 3, znači ne mogu da verujem. To je to. Vidi da li imaš ono dodatak za... Da, za pumparu. Ne. Ne. Ovo ima 8 puta skop, ali neću da ga uzimam. Šta će ti? Ne treba mi, zato što će sad da bude sve manje i manje i... Bez veze ću ga iskoristiti. Znaš što me nervira u ovoj igrici? Što nema ova refleksija ogledala. Nego samo ovako kao... Ubre, dosta se smanjio krug, ja nisam ne vidio. Da, smanji se, smanji se. Tu si negdje u centru si. Koliko imam, 5 kilo? Dobro, zadovoljan sam. Sad ćemo da ćeš biti u centru. Aaaa, ne znam. Moram, menja odmah lokacija. Menja lokacija. Misliš odmah? A šta znam. Ako može naćiš neki objekt. Probat ću da idem u stranu. E sad, na primjer, da sam žena, ne bi me niko vidio. Zašto su niže i manje. Moguće. To si na ivici kruga, da znaš.
Dobro, na ivici si kruga. Da, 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 znam. Hoću odavljati. Nemoj tamo, tamo ti grad. Tamo ti baš grad. Dokle će da ti dolazi mnogo? Tu sam, a šta će gledati? Neki žbun uhvati. Pa to. Ovo je loš. Ode bi mnogo. Tu si dobro. Čut i čak. Imaš nekog levo, ja mislim. Desno, levo. Dvaj šest je, pusti ih, nek se poobijaju polako. A da. Da se na alto krećeš. Ovi su vam ostali. Da, da, vidio sam da sam zaustavio. Čekaj. Kako te snimio? Hili se. Sjaja! Kako te snimio? Pa kako me video, bre, nije mi jasno. Pa čitaj. Čitaj, ja nisam vidio odakle te vidio. Nija. A to je bio neki ispred mene. Vrlo, vrlo. Vrlo verovatno. Dobro. Nema veze. Hrabro od njih. E sad ću da pokušam da ne ginem u ludo. Što znači da, pošto smo dvoje, možemo da idemo i na manji loot, a? U manji grad. Pa možemo da pro. Ajde. Kaže ti neki Dax Rock FPS, proveri da ne zaboraviš. Da, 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 proverit ću, ali tu da me podsjeti kad sam u igri. Opet sam zaboravio. Kaži ti, da li će biti skupo u požaru? Skupo u požaru, skupio kod nas ispred kuće svaki dan da ti kaže. Ali svaki dan. Andjela&Nadja. Gde god sednem, čudo, ali je tako, gde god sednem, da popim kafu, sve to, prilaze mi, možemo da se slikamo, može ovo, može, nije nikakav problem, može šta treba. Jednostavno, onaj, Andjela&Nadja, naravno da ima i mnogo više nego što imam ja. I fotografije, i autogram, i sve živo, ali Andjela&Nadja, preko dana rade, pa su uveče kasno izađu u grad. A ja mogu često da se vidim u gradu. Tako da, što kažu klinci, u poslednjih nekoliko dana oni su sedeli tako što radi, ja idem i slikam se. Gde god sednem, popijem kafu, uradim po 20 fotografija. Djura, aj ti jednu markir. Da, ide. Ja bi da odemo... Ovdje. Tu, a? Ajde. Ajde, sad. Kad me barem jednom spustio i pokazao mi stranu koju sam ja... A to je meni nikad ne uradio. To je meni nikad ne uradio. Znači, ali nikad. Evo, da te podsjetim za FPS. FPS? Slab mi je sad, čovječe, FPS 52. Tebi? 54. Ne, nije 55. Pa da, ovako ti se sve... Ali dobro, ali ja streamujem, to je kod mene problem. Ja... FPS bi mi bio... A, to je do igrice, ali igrica nije optimizovana. Ne, bio bi mi jedno 30 veći FPS, sigurno. Da ne streamujem, ali ja pošto streamujem. Kako da sam mogo da padnem na krov, ajde. Ja kad streamujem otprilike imam oko 50 FPS-a u igri. Evo ja sad imam, tu sam,
Slab sam, negdje oko 50. Pa dobro. Ja imam sad, dok ne stijem 79, 80. Evo, našao sam kalaš. Ja sam našao pumpar. Dobre pumpar. Da ti kažem jedna poruka da si onako kad ima puno ljudi. Dobro. Ili ono na kraju kad ostaneš, a žmigaš se po travi. Uvek skloni ranac. Kako da sklonim ranac? Samo ga ono baciš. Jel ti na kraju ne treba ranac, a teže će te vidjeti. A, to nisam znao. To je dobra forica. Pa da, pogotovo kad imaš ovaj backpack level 3. Da, on se vidi. Ta te vide lagano. On je dobar za nešto znači ne valja. Pa da, 8 puta scope. Bravo. Znači, nađi ćemo snajpera. Ljude. Ajde izaći, ajde izaći. E, ali to skakanje kako su loše uradili. Ma vidi. Nekad se zaglavim. Sluta ovdje. Ja, jes. Ova kuća ovdje je lutana, jeste? Jeste, nisam ja lutan. Ajmo vamo. Ajde. Uuu, dobar nam je i krug. Jeste, evo sad mi je 80, 80 i 2, 3 mi je ovaj. Da, meni isto tako. 89. Ali, kod mene to po ovome. Ali ti streamaš, da? Ali ja streamam, dobro, meni grafička mi je dobra, 10, 80. Pa da, 10, 80 je najbolji. Ovdje imaš još jedno ovo. Šta mi treba, ajde uzim još malo ovoga. Ovo će mi treba, ovo će mi treba, to je definitivno. Evo ga UMP, to što ja volim. Bravo. Dobar je UMP, i ja ga obožam. Ali da na kraju, da uđiš do kraja, uf. Razbija sve žive. Imam ti quick draw za SMG ako hoćeš. Imaš, a? Treba će. Evo, bit ću u hangaru. Si bio u hangaru? Nisam. Joj, crvena zona baš kod nas. Nema jas. Redko se desi da pogine baš. Gde je on? Gde si ko stavio? Čekaj samo da pokupim ovo. Evo ga ovdje. Evo ti ovo, evo ti ovo. Evo ti ovo. To imam, to samo mogu da... Šta koristiš obično, onaj vertikal ili ovaj taktik skol? Vertikal. Vertikal više voliš, a? Mhm, vertikal ti je bolje od onog... Daj mi onda vertikal. Sam i uzeo vertikal, jesi, daj mi. A, čekaj, evo ti. Ćemo kućiti se. Dobar, što izginemo u bojicu. Ajmo vamo. Vamo gore imamo dve kuće sa jedne i sa desne strane. Ajde. A ja ću ove levo, a ti desne imaš tri kuće. Moš. Evo, markirat ću. Aha. Dogovoreno. I krug nam je dobar. Gdje si ti tišao? U tu? Da, da. Ajde, ja ću imao lefot. Vidimo šta ćemo ovdje naći, ako nešto uopšte naćemo. Pa šta će mi? Ništa. Razno. Kao da je neko već izlutao, našao sam puškicu, skar sam našao. Znači, mogu da bacim, skar ću da uzmem. Šta si bacio? Pumpar. UMP?
Ne, pumpera, ostavio sam UMP i ovaj, i SCAR. Da. A kad si rekao pumpera, ja te razumio UMP. Da. Nisam još toliko vrdno iz pameti. Aga, flash hider. To. To mi ne treba. Ops, neko pucao. Da. Eno, bili tamo na put. Čekaj. Ejja. Na putu bili, a? Ma da, evo idu ka tebi. Jel idu, a? Mhm, pazi. A tu su ti na putu. Levo od tebe. Evo, markirač. Ne može markirao sad. Markirao si negdje, da? Mhm. Ajde, ovako ćemo. Oni su bili onim drugim kućicama, a? Pa verovatno su otišli tamo. Ja ti preporučujem da staneš tu iza nekog drveta i da ih čekaš da krenu. Ja ne bih poručio. Imaš neku optiku kod tebe, onoga. Imao sam 8 puta scope. Ali ja sam otvorenim, tako da... E, levo. Gdje je levo? Eno, vidiš. Vidim desno čovjeka, ali ne vidim levo. I levo i desno. Pa to je problem sad. Idi ti nazad u kuću. To je sada već problem. Ja odavde ne mogu ni s jednom puškom ništa da uradim. To je definitivno. Ali, mogu da ih sačekam. Ako hoće da dođe. Pa da. Ali teško. Ajde, ne mogu gdje nam je kruk. Samo što čekaš tu u krugu. Ne bi da se štetam. Prvo ti kažem, pobegao bi negdje odavde. Sad ću da je negdje mogu da ode. Ti si ode. Ovako ćemo mi da uradimo to sad. Malo ću da se udaljim koliko da ih zamarkiram. Prema ovo. Tu su. Da. Eto. Brate. Čime? Sa 416? Da. Da. I to je imao supresor, jel? Ima. Prišao, da, nema veze. E, dosta zezanja, sad su gotovi. Nema veze, nisu onaj. Znači, tu sam negdje na 80 fps-a. Bio sam do sada, uhvatio sam nekoliko puta kad nisam streamao, budem negdje na između 100 i 120. Pa to je su. Još, ako imaš onaj monitor od 144 Hz, mnogo je lakše za igranje. Nemam ga i u tom je veliki problem mi to predstavlja, zato što nisam prenao svoj monitor. Nisam imao ambalažu da bi ga prenao, nego sam igram na TV-u i to je veliki problem. Slabo vidim na TV-u. Aha. Ti nisi ready, nisi. Jesam, sad. Ja igram na monitoru nekom starom, a on je 60 Hz, a kad sam igrao na 144 Hz, bilo je mnogo lakše. Mnogo lošije? Mnogo lakše. A mnogo lakše, da. Onako je čistije sve. A reci mi, na koliko si najviše Hz igra? 144. 300? Pazi, ja imam TV. Dobro. On ima oko 400 Hz. Dobro. Ali... Ogroman je da bi ja igrao na njemu.
Tako da moram da vidim da uzim neki monitor od 144 Hz. A i oni su dosta skupi. Imam rogov. Pa da, taj. Rogov je izuzetan. Ima i delov onaj. Ima... Šta? Rogov je izuzetno dobar. Ali je meni bio problem da onaj, da njega prenese. Znaš. Ja mu pravo ti kažem, nije ni mala cena. Pa da, skupi se. Ovo je rok što ja imam je... Meni bio 1300 evra. Pa da. Imaš pa rog, ja mislim, najskuplja kompanija. Asus. Da. Ja imam Asus monitor, ali nije rog. Nije rog, a? Ne, grafička mi je rekao da to je gamers. Ok, ajde ti bi rekao. Ajmo ovdje. I opet mi nije okrenuo kako treba da mi okrenuo. Ni meni, znači nikad. Čovječe, ne mogu da verujem da mi ide 80 FPS, 83, pa padne na 59. Da, a tu se kreće. Meni je sada 70, sad je 60. Da, meni je sad pao na 47, 61, 64, 71, 70, 73. Pa da, mnogo oscilacija. Da, da što su čitali ja sam kure. Promašao. Smo sami jedi, jesmo. Gledam da smo sami jedi, jesmo. Pa da. Možemo poslije u garku. Da, da, to je sve, imamo i ovamo ove dve kućice i ovo. I tamo nam to dođe kako treba. Za lot. Da, našao sam M-ku, M4-16. Ja sam našao penkile. To mogu da gađem ako da ubijem sa time. Imaš ovdje uzim koje ne imaš ništa. Granata. I to je to. E, kada budemo lutali, dođi u ovu kuću da ti pokažem to. Što sam ti pričao. Hoću, čekaj, našao sam SKS i UMP. E, super, imam za tebe quick draw za sniper. Odlično. Ali imam drugi problem. Pazi ovo sad. Imam problem zato što ne mogu da nemam ranac. A, nemaš ranac. Ja sam našao level 2. Čovječe. Šta ja sad radim? Šta da izbacim da bi mogu bez amunicije? Koja amunicija ti treba? A imam 9 mm, imam 90, imam 7.62. Imaš SKAR ovdje? Neću SKAR, imam SKS. Sve sam živo ovdje pobacio. Jo, kad bi našao UMP. Ja sam ga našao. Ja sve nalazim ove uzije. Ne voliš baš nešto uzije? Ne volim uzije. Ali ima negdje još ranac, gore se penju u kućicu. Jes. Evo ti... E, ostani u toj kući da ti pokažem tu. Hoću. E, evo ovdje. A me dolazim. Evo ga ovdje ranac još jedan. Ima ranac. Pa da, naš sam. Šta? Dođeš ovdje. A da, i tu se zavučeš. I može da pucaš, a? Gledaj, foru stvarno može da pucaš. I sve vidiš. Vidiš sve.
ja, ako je krug blizu ove kuće, ja uvek uđem u tu kuću. Dobro, nama je sad na milijetar, vidi gdje nam je ovaj, na milijetar. Da, ajmo mi vamo onda da krenemo brzo. Ajde, samo da... Pošto najbolje da idemo peške, a? Pa ja mislim da jeste. Čekaj da pokupim, samo da pokupim ovo što nam treba, što mi treba iz ove kuće što sam ostavio. Nisam mogao da ponesem malo pre, ali sad ću moći naravno sve. Ja samo da nađem UMP. E, našao sam motor. Našao sam motor, idemo motor. Idemo motorom do tu gdje si ti joj označio, pa onda idemo da plivamo. Ide, ide. Znaš šta nam je najbolje? Da odmah čim dođemo... Imamo ove kućice, ako hoćeš možemo i njih da rešimo. Jesu nam na kontra strane, ali ima i odličan... Pa i te žute i ove ovdje gore. Preko puta. Gdje ti je motor? A, to je. A znaš zašto ti kažem? Ako krenemo kasnije, dosta njih će kempovati i onda smo mi gotovi. Ništa, onda piči odmah. Da pićemo na taj žuti, pa ćemo da plivemo sve do ovdje. Ili to, ili možemo motorom. Ili možemo i prije preko mosta, ako hoćeš. Misliš? Pa probaj, nema ih možda mnogo. Ovo je sve, pazio od ovoga. Beži od ovoga. Evo ga čovjek, si ga vidio? Gdje? Vidim ga, vidim ga. Otišli za kontejner, s one strane ja ću imati za sve. Ja sam tu, zajedno sam se. Što sam stajao, joj, što sam stajao, bre. Dvojicu sam rešio, ubio sam i sad ću tebi... A, ti si mrtv. Ja sam umro, ubio. Uzmi, imam dosta stvari. Ćao, koja glupost. Tamo sam vidio još jednog. Ja nemam prsluk, čoveče. Neko ide. Imao si kod mene, lava dva. Uzao si. Uzmi kolo pa piči. Tu sam vidio još jedno. Pa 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 pa! A tačno, znam da sam ga vidio. Nije mi jasno. Ne, ja ga pazi nisam vidio sad. Malo pre ga jesam vidio. Bio u dolini, ali jebik. Ne, ti je, ti je, onaj, krenuli smo... Ma, ja sam se zezno. Ma nije, okej bre. Sad ću ih reći. Iznervirao sam se sad. Znam. Ja tako nekad popizdim na, na gluposti i izginem. Obično imam 3-4 kilo po ovome. Kad igram solo. Dobro, jeste lakše kad igraš solo nego kad igraš squad ili kad igraš tako neki forum. Ali... Me izuzetno nervira. Nije mi, znači, nije mi problem kad me ubije igrača, ali kad me, brate, ubije neko ko čituje, brate, ko mi puca kroz zid, ko me ubije sa... Da, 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 da. 6 km. Nešto najgore, kad ima taj wall hack, pa zna gdje si. Brate, dosadno je da igraš onda uopšte. Pa šta? Kažu, meni je server, pa ima ih gdje god hoćeš. Da. Gdje sam ja otiš? Vidj gdje sam se popao. Andjor. Me vidiš? Da. Hoćemo nisko mjesto. Dobar je loot tu, slušam. Dobar bude loot. Imamo obično vozilo. Blizu nam je počinjki i gatke. Hvala. Ajme. Samo da neko ne skoči za nama. I daj, to može.
barem jednom da mi se posreći. 3, 2, 1, sad, op. E, posrećilo mi se prvi put. Manje nije, manje opet malo u stranu. Jel imamo društvo? Ne. Ne za sada ili ne uopšte? Ne. Ja ne vidim još ovog nikog. Nema nikog u okrugu od... Imamo. Imamo one kućice, sad ćemo tačno da odemo na one kućice. Ode da se brzo samo izlutamo. Aj, imamo motor da. Tu. Imamo auto. Imamo auto, eks. Odlično. Češ ti u ovu veliku? Ma sve mi jedno, ja ću ovo manj, pa idemo odmah gore. Idi red. Imamo dole levo od nas, kako ulazimo u kuću, imamo društvo kako hoćeš. Vida se. Helmet level 3. To je loot, da ti kažem. Ovdje imaš backpack ako ti treba, level 1. Pa ako mi bude trebalo, oći ću. Naš sam red dot. Za početak, dobro. Pušku nisam našao, to ne valja. Ja sam našao pumparu. Ali ovo ostalo ništa prazno. Znaš, oni su tamo na pola puta sa nama, a možda se da se nam čape vozili. A, može. Znaš šta, ja lutam ovu kuću i odmah idem po vozilu. Idemo odmah ovamo na udrugu stranu. Imaš helmet level 2 ovdje. Helmet level 2, gde? U toj kući, a? Ovdje gde sam ja, da. I imaš dva helmeta ovdje, tako da ćeš naći sigurno. Okej. Evo ovdje ima i pumpara, ja ću uzeti pumpara za svaki slučaj dok nešto... Idem ja odmah po kolo. Hajde. Znaš kako bi se mogli? Odemo po kola... Idemo ovamo gore, gledaj ovamo, gdje idemo. Lijevo sada od tebe imamo onaj, imamo dobar loot. Imamo kuće, niko nije skočio. Idi samo po kolo i pičemo tamo, ja ću tamo da krenem i tamo se nalazimo. Aj samo me markiraj, ovdje misliš? A sad ću ti ja izmarkiram, da ću. Uzim samo, si uzao auto? Op, neko puci, pazi. Na tebe puci. Ti puci. Još jednu postoju, što imam i ja. 5, 5, 6. Eto me. Ajde. Ajde, vozi na desno, desno. Odmah tu desno, preko brda. Ops, tu, desno. Pravo. Pravo ti na te pravo. Da, na te kuće tamo pravo. Levo, sad malo. Levo. Na tu kuću. Idemo tu, pa posle idemo od njeh, imamo levo, one tri kuće. Tu redko kad ima nekoga. Kuće. Krenulo nešto na setska igra. Jeste, meni je na 78. Opasno, opasno. Na 20, na 1. Šta je ovo? Šta je 1, FPS? Smiri se. Evo ga, vratio sam normalno. Ne, evo opet. Ne znam šta je ovo. Ne znam što je zazim, možda internet? Pada mi na 40, pa na 100, pa na 40, tako. A to je dobro optimizovano, da ti kažem. Čekaj da pokupim samo ovdje šta nam ostalo još gore. Ako mi nešto ostalo.
Vozi levo. Levo, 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 levo. Ona je kuća, cici, cici. Na vest. Ova? O, da, da. Imamo vremena za ovaj. Čeče ga, nemam pušku. Kaži ne ako ne iđeš neku pušku, nešto. Pa ja imam samo pumparu. Ja imam samo pumparu. Imam tiganj, to mi je najbitnije. Pržimo jaja. Čoveče, da nema bre puška. Nijedna puška, neće, ne mogu da veri. Ima medicina, medkit ima. Ima medicina, ali džaba. Da se lečimo za ne daj Bože. Ovo mi ne treba. Da poizbacujem što mi ne treba. Evo ga, UMP je konačno. Snaš UMP? Aha. Bravo za tebe. Još sad ti da nađeš. I na konicu. Imam pumparu. Gde si naš? Pa u ovoj. Si išao u ovaj Harry Potter? Šta? Ovaj toran. Aha. Bio si, jesi. Lutao si. Jesi lutao i ovu drugu kuću? Ovu plavu kuću nisam. Sad ću je. Tu malo. Imamo i one žute tamo. I onda možemo da krenemo. Opa, kalaš. Što? A ja da ga ne vidim. Ti treba možda holografik ili tako nešto? Ne, imam sve. Tebi treba nešto. Ma jako. Ajmo. Čekaj, stani, nisam ušao, neću da ući. Vozi na te žurke. Na te tu. Da se doradimo. I to je to. Evo ja našu kalaš. Si naša? Ja nalazim medicina trenutno. Ali imamo gorivo u to vozilo. Ne baš. Imamo ovdje ovaj. Pokupi, pokupi. Šta će mi ovo niko? U stvari imamo ovdje. Odvička glava ne boli. Je li tako? Čujem neko. To sam ja pre. Ti to sam. Uđi tu, tu sam sve živo izbacio ja što sam imao višak. Pa evo ovdje 4 puta skol. De, to sam ja bacio, greško. Da, nisam, bacio sam. Ne, ne, moj kod mene. Moj kod mene. Aha. Ajmo. A jesi sve iz luta ostalo? Da, da. Ajde. Imam jedan painkiller, 2 energy drinka, imam bandaže, 15 komada. Sad ću da ti ja markiram. Sad ću ja da ti markiram. U krugu, evo ovdje. Pored počinke. Između počinke, škole i razvoj. Ili da odmah idemo tamo gde mislim da će da bude krug. Šta ti misliš? Ajde, tamo. Evo ti, evo ti. Gorivo nismo poneli sunce, ali imamo gorivo. Pa imamo, imamo. Mislim da će ovdje biti, nisam baš siguran, ali mislim.
nas ne rokne neko u plažu. A neć. Daj mu shift. Da, ovo. Sam metio što ova srednja lampica svjetli kada držiš shift. Nis. Od ove tri gore. Aj, jao. Kamen, a? Da. To je bađi. Jako je tu. A nije, taj bagi se spavno tu stavio. Nisu, se spavno. Da. Ovo je lutano sve. Ono je bilo lutano, da. Pazi, taman dok ti stigneš, znaćemo gde će krug da bude. Da. Ako ono, ja ću da pomerim, da znaš. Marker. Dobro sam obeležio, na samu ivicu sam obeležio. Van kruga, ali da li da nađemo krug, a? Ajmo u centar kruga ovde, vidiš? Ajde. Može, može i na plavi marker, može, vozi. Može i na plavi. Taman ćemo tamo da se skrasimo, imamo i lut nešto i samo čekamo. Da. A moram, pazim, moram taktički da se odigra, ne može onaj. Ako hoćemo da pobedimo, je vidimo, mora tako. Ako hoćemo da se zezamo, onda račamo. Da, onda bilo kako. Neko nas puca s leve strane. Ova crvena kuća, si na nju mislio? Da. Ona je otprilike obeležena. Da li tu ima nekog, to je pitanje. Ajmo, pamet. Ajmo polako. Lutano je, pazi. Da, sa zadnje strane sam ja, da znaš. Uš. Paži. Ajmo da uđemo u ovu veliku crvenu kuću i da bežimo. Pazi. A, pazi, verovatno su tu. Uđi, zatvori vrat. Pazi, motor je ovde, ovde je motor, da znaš, ja sam zatvorio vrata. Da, vidim. Pazi. Gore se, čujem. Čuješ? Zatvorit ću vrata. Probat će da ga kova. Čekaj da im bacimo koju bombicu, a? Šta misliš? Čekaj, za sad ih ne vidim. Čekaj, stani, nema da hodaš. A si i ti gore? Da. Nema nikog? Za sad ne, sad će vidim da li su u ovoj posljednjoj sobi. Čekajmo zajedno. Nema nikog. Nema nikoga, što? Ne. Šta je sa motorom, bro? Pucaj se negdje. Možda su pobegli kada su nas čuli. Slučili. Misliš? Znam da sam ih čuo ovdje, 100%. Možda si čuo i mene. Let's go. Tu smo ko glinani golubov. Ovde samo čekamo i čim neko dođe samo vrv. Ćao. Neko ide. Ti pucaš? Da. Na njega? Otišaj. Znam gdje ste. A ljudi, kažete Dacia bolje od džipa, pa pazi, džip je izdržljiviji, a Dacia je brži. To.
To si ti cepao? Da, da, rukama, da ne trošim netkove bez veze. A što cepaš? Lakše ti... Lakše ti pa zato što kada puhneš u prozor, metak ti ode tamo gdje ti nećeš. Kada ima staklo. Čekaj da mogu gdje smo. Uskoro će da znamo da li smo u krugu ili nisam. Ako nas posreći krug, kako će bude to dobro? Posreći će nas to. Evo ga, lik, evo ga lik. Na 330. Bravo. Ja sam ga roknuo 3 put. Ja sam 2-3 put i na kraju mrtav. Kako bre, nije umro ranije, nije mi jasno. A ko zna šta ima? Nećemo da lutamo. Ajde gledaj tu stranu, ja ću u vama. Ajde da gledam. Na south east. Ja gledam north west. Gdje smo? Jesmo u krugu? Jesmo. Jesmo. Kažem ti, možda sljedeći bude i kod nas, a možda ne. Najbolje da stojimo odavde ovdje. Da ne mrdemo odavde, jel? Ma da, da svi prođu i znaš šta, ako bude ovdje bio krug, da, onda smo onda na konju. Čekamo da dođe plavi, da kada krene, i idemo u zrub plavog. Može. Ono čujem pucnjeve sa southwest. Na koji ide sa desna strana ide? Da, da. Češ da ga pustimo, češ da ga pratimo? Ma, pucamo ko dođe. To ti puciš? Da, jedno su tamo u kući, ispred nas. Priče, na koliko? Na southwest 210. Northwest, iza drvata se sakrio lik. Vidim ga, vidim ga. Samo da izađe. Ja ću ga pucat s desna da bi mogao ti sa leve. Ajde. Da ti izađe. Znaš, neće, sad ću se ja pomerim odavde, pa ću ga gađem odavde više. Ali imaš 7.62? Ne, imam samo 40. Ti? Evo ga ovdje lik, polako tu je. Pa da, da, da. Zašao je, zašao. Zašto mi je ovako nestabilna puška? Zašto ne? Kako ne mogu? Hvala. Ako ga vidiš, kaži mi na koliko ga vidiš, pošto ga više ne vidim. Ovdje definitivno više ne vidim. Su
sužava se krug. Oni moraju, ima ih 33. Ja ovog ne vidim, da li on uhvatio za nekog drveta, šta je uradio? Ne znam, ja da ne vidim. Imamo malo i drugu stranu, da mi ne pređe s drugi ovaj. Ti meni, ne znam, aj sad ti meni kaži. Mora se zaleči. Gledao sam ga. Odakle? Northwest. Northwest? Da. Pazi, pazi, zaleči se. Da, da. Ima dobar cover. Baš je na Northwest, a? Mhm, a jedno bih za drugo. Iza ovog gde je bio ovaj malo pre, a? Ne, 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 vidiš... Vidiš gde ja gledam. Pazi, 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 pazi. Kako, bre, nije mi jasno kako ne umre. Rokno sam do glavu. Leči se, ali imaš čim da ćeš ti dam? Imam bandić. Evo ti ovaj, evo ti ovaj. Drži, evo ti jedan first kit. Evo ti jedan. Drži. Eto. Jamani, ja ga ne vidim. Znači... Evo ga, vidi, vidi, znači tačno na 300 od mene. Na 300 od tebe. A, sad je tamo prošlo neko vozilo. Čekaj, stani. Northwest, tebi je možda west. West 85. Tačno iz ovog drveta. Gledajte sada gde ću da pucam, na koje drve. Ajde. E vidiš, to znači... Ajde, ajde, pucaj, pucaj. Op, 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 op. Pa kako me tako nađeš? Znači da on mene vidi iz tog površa. Vidi, vidi. Ja njega ne vidim. Dođi, dođi vam. Ja vidim se to po tebi. Glej, znači, tačno ovde ispred ovoga. Vidiš gde je pucan, glej. Vidim. Vidiš to drvo. Vidim. Neko je skočio, neko nešto je radi. Tu je, nije on sam, da ti kažem, tu je još neko. Da, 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 sigurno. Evo, pucan je dalje. Čekaj, čekaj, čekaj. E, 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 zona, zona. Je li je kod nas? Da, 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 gledaj, moramo da idemo. Ajde. Si sišao dole, a? Da, da. Zaleči se. Mi moramo na njega, to je problem. Sej, evo. Djura, morate podigam. Ne možeš, ne možeš. Idi, idi, beži, beži. Neću da bežim, morate podigam. A nećeš moći, nećeš moći da me podigaš. Ja sam u zoni. Zato što su me već jednom noka. Samo probaj. Ubio sam ga. Bravo, bravo. Ali njega neko puca odavde. Ubio sam još jedno. Bravo. Ali ne znam od... O majka! 12. Dobro, 12 i 12. Dobro. Ne, nas su gađali sa više strana, da ti kažem. A da? Nije nas samo onaj gađan. Nemoguće, stanem... Stanem iza zide, onaj... Tu sam, neću odmah da budem ready, pričam malo sa ljudima na čatu, ja se javljam za 2 minuta, samo da moram telefon da okrenem.
Ajde sad ko hoće pozdrav nek piše pozdrav, ajde. Pozdrav za Dex Roka. Pozdrav za Janu, pozdrav za Lazara, pozdrav za Sergeja. Pozdrav za Anu Frank 97. Pozdrav za Teo, pozdrav za Aleksu, za Sergeja, Anju, Aleksu opet. Nemojte da pišete vi koji sam već pozdravio. Pozdrav za Petra, pozdrav za Dex Roka, pozdrav za Jovanu, pozdrav za Darka i za Maju Vukosavljević, pozdrav za Teu, za Nadju Grujić, pozdrav za Savo Ru, pozdrav za Andreja Naskovskog, pozdrav za Teodoru Isakovski, pozdrav za Miloša Božića, Branu Pavlovića, Dragana Miloševića i za Anastasiju Markus, pozdrav za Miloša, Sava Rakića, Milicu Jović, pozdrav za Miloša Jovančevića, za ovog Goldenita, pozdrav, ne mogu sad više. Bre, umori se, ajde, smirite se malo. Kako da ne znam za Deltu, pa znam ja Deltu. Igram ja sa Macolom i sa Čolom. Znam ja njih. Moderatori, aj banujte ovog joks, joks. Pogledajte šta piše. Pozdrav za Anastasiju Radoković. Andreje, već sam te pozdravio. E, dosta, ne mogu više, be, hajde. Ubićete me više. Koje sam godište, rekao sam već, 97. Pozdrav za Mariju i Milicu. Evo, ja sam se vratio, ja se izvinjavam, možda sam jednostavno... Evo, ja sam malo pozdravio ljude. Odlično. Šta kaže ljudi? Ljudi ste najbolji. Valjda smo... Mislim, traže pozdrav. E, pa dobro, to odlično, tako ide. Ništa, ajmo dalje, ajmo sveće. Kažem, dosta, ubit će me više. Idemo dalje, idemo. Ne mogu ni da pročitam. Ja sam ready, ti si ready, i možemo da... Ja ću malo da se... Dok ne krenemo... Kaže Jovana Joc Petrović, kaže Andjela&Nadja, molim vas odgovorite mi nešto. Evo, Jovana, odgovorim. Joj, pa ovo je novo vreme da se mi povalio. Šta je novo? Hoćemo na military. Ajde. Mada ja da ne vidim military, ali ajde. Tu su kontejneri, jel tako? A ovde vidiš, znači da sam kod ove tri velike. Ajde, znam.
Ja obično tu skočim na pogrešan krov. Najbolje da skočiš ti na ovaj, a ja na ovaj. No, da budemo tu blizu. Može, može, može. Ja ću na ovaj deklavi. E, večeras igra, večeras i Delta igra sa mnom. Možemo 3, 2, 1 skači. E, sad sam pao prvi put kako treba. Da li je moguće? Večeras Delta streamuje sa mnom i onda ćemo malo češće da igramo. Ops. Evo ja ću na prvi odavde, evo ja ću na onaj tamo, preko puta. Može? Koji, ovaj podsvijek? Da. Dobro, ja ću ovaj desno. Op, imamo još nekog, imamo društvo. Pa, društvo uvek imaš. Ali ja pušku nemam, čovječ. A, ni ja. A onaj tamo ima. To je već problem, znaš što to? Kako nije? Ali imam bombu. To ti pociš? Da, da. Bacam bombu da znaš, ne znam da si. Ajde. Smo isto. Pucaš toliko? Ubio sam. Bravo. Bravo, a ja što nemam pušku? Imam tiganje. Ubio sam obojicu. Bravo. Ej, ja sam našao usi. I on će da završi posao. Kad nemaš ništa drugo, uzi je fantastičan. Imaš vektor ovdje. Ima vektora. Mislim nešto ljubitelj vektora. Ja sam ubio dvojicu, od jednog sam uzmao MP, od drugog Scar. Bravo. To tako i treba. I četiri puta scope. Imam jedan da ti dam, četiri puta scope. Odlično. E, ja sam ovdje našao Scar. Što je dobro. Vektor je mnogo zvezan. Mnogo mu je mali šanžer, to me mnogo nervira. Baš mu je mali šanžer, ne možeš da putaš. To ja ništa ne mogu ovdje da iskoristim, a to ti ideš? Da, da. Je lutano tu sve? Pa nije daleko toga da lutam sve. Jesi ti bio na krovu? Evo sad idem. Na krovu, jasno, na krovu nema ništa. Ima kalaš. Da li da uzem kao drugu pušku kalaš ili ne? Umjesto uzije. Pa šta još imaš? Imam uzije umjesto uzije. Mogu kalaš, ajte. Uzmi umjesto uzije, naravno. A ja volim uzije za blisku borbu. Ja volim... Jer on mi tu završava, ali osjećam da tu sad više... Jao, kar, brate, evo ti kar. Voliš kar? Uvu, naravno. Doći, pa kar, evo ti. Tamo imam četiri puta skoga gdje ne imam. Evo ti. Evo ti četiri puta skoga. To je što si mi našao kar. Može. Evo ti UMP ovdje, imaš i UMP. Imam UMP. Što sam ja bacio sad. Evo ti municija. Čekaj, izaći. Ajde, izaći. Sad ću ja da uzmem 9 mm i umjesto je bacam kalaš. Evo ti ga. Daj mi municiju, da man. Evo ti 7.62. Sve ti dajem. Daj mi sve 5.56. Šta imaš? 5.56 mi treba za ovaj skar. Treba ti. Kopčujem nekoga. Ide neko. Sad će ga navučemo, ja ću da uđem ovdje. A ti puci. Gdje se do? Ček, nemoj se pojavljaš.
Ja ću da izađem, da mene vidi. Ja ću pucam bez veze. Ja ću... Dolazi sa te tamo strane. Ko zna? Ti ga vidio? No, nego ga mami. Ovdje imaš, dobro, tu imaš jednu, tri. A, daš sam kompenzator, što je dobro. Ajmo da izađemo, vidi krug. A pazi. Pazim, nego pazim da uzmem što više municije, da ti kažem. Jo, M416, šta sad da radim? Jo, moram da uzmem M416 umjesto skara. Umjesto, pa da, obavezno to, to ne smijem da se zazvam. Ja M416 volim najviše na svijetu. To ti tečeš par mene? Da, da. Jel imaš možda da mi daš 30 metaka 556? 556? Pošto imam samo 60. Evo ti. Evo ti 40. Može. To je to, ajmo. Idemo. A ti neke dodatke za ovo nemaš, osjećam. Ne, Nikolu grafit, ništa. Daleko krug jeste. Pa, onako. Pa i nije. Taman. Imaćemo mi ovdje vremena i to koliko hoćeš. Imam neki osjećaj da ćemo ovo dobro da vidim. Da ćemo da završimo dobro, a? Mhm. Moguće. Tu nam je... Šta je sa kućama? Pa, nemam pojma, ako hoćeš možemo da je. Pa... One tamo su iza, u krugu. Da. Jesu lutane, nisu, odatle. Mislim da ne. Da se pazimo s brda, svašta može da se desi. Ajde idem ja onu drugu. Trebaju 9 milijuna. Trebaju. Sve bre treba. Ja sam ti bure bez naja, ja sve nosim. To više, to bolje. Imam 15 da ti dam. Gde si našao 9 mm? Hm? Gde si našao 9 mm? Pa evo, pokupio sam 9. Evo, 30 imam. Tu sam jako tebe da znaš. Merci. To je to. Dobro, ovo imam 70, ovo imam 100 i nešto. Si bio na krovi, jesi?
Jesam, jesam. Da, ništa. Da, gde će da vam bude? U, mi da, morat ćemo da plivamo. Pa da, ajmo mi ovo da lutamo, pa idemo da plivamo. Samo da ne bude neko, pa to smo sad na otvorenom. Svašta je moguće, da ti kaže. Pa nema nikog. Nije ovo tamo. Nema. Nije. Nije. Čuđa, meni su gole puške, nemam ništa, ni za UMP, ni za ovo. No ja, imam samo scope na karabinu. Dobre, moguće da baš ništa nema. Ajmo dalje. Ništa, ajmo mi da plivam. Flash hider, da, ništa. Evo ima moj brod. Možemo brodić, a? Ma da. Ma ne da mi se sada plivam pola sata. Sad samo da nas neko ne sačeka fino sa snajper. Ajde na ga brod tamo desno, uzeti je. Tek, imam snajper. Roknuo sam ga. Šta si roknuo? Pogodio sam ga, ali nije nok. Nije. Ajde vozi. Da li ima nekog u ovim kućima, a? Mislim da ne. Sad ćemo da vidimo, vrlo brzo. Da. Nadam se da ne. Ako ima, morat ćemo da vidimo. Sad sam posle stavio žuti marker da bi trebali da idemo posle. Da, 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 da. Obavezno. Ima, ima, fijuču meci. Pazi se. S koje strane puca? Ne znam. Nisam vidio. Mislim da sam ga vidio ovam u kući, nisam sam siguran. Opa, meni našo. Ja sam našo dobre stvari, da ti kažem. Op, mene oborio. A gdje je on? Ne znam. Nisam uspio da provalim. Ovako, ovako. Idem po tebe. Od pozadi, od pozadi me gađe, od pozadi me gađe. Od pozadi? Da, on ti je, lik ti je, ja mislim, na 120. Jao, koja glupost. Jebi ga, prezadila mi se. Aj, to što daš. Ne može to. Što je to? Da ima što kaže ovaj. Na čatu. A gdje su oni bili na leđima, nije mi jasno? Gdje su bili iza leđa? Što nas nisu pucali ranije, nije jasno? Šteta. Šta da radim? Kaj ću, očekam. Ovdje. Ne, ne budu. Večeras će da bude isto jak ovaj, jak live stream. Bićemo tu, bit ću ja. Biće Delta. Biće Sloba. Djura, ako si tu, možeš večeras s nama. Važi, ako budem bio tu. Imamo tu i Bosanca, imamo i mi dosta, dosta njih koji igraju, ali kažem. Pa znam, znam ja Delta.
Samo ne znam odako me puca. Ja mislim tu je bio iza kamena stavio je. Si ga nako? Ne, ali pogodio sam. Pazi, on sad mene lute tamo. Uzet će ti 4 puta. Tebe gađa još nako. Da, da, da. A, ajno ga iz drveta. Vidim ga, vidim ga. Noka. I odmah se okreni prema ovom drugom. On je tišao kod noga da ga zaleče garantuje. Ano ga. Ja mislim da ga on diže. Neko njega gađa. Ne predajem se ja tako ovako. Evi će i krug da pomeri. Krug ti je točno tamo gdje sam ti obilažen. Tu je. Kroz zid, brate. Ujebote, šta je ovo? Bravo ću. Jebem mi više. Tačno sam čekao da on krene da njega revive-a, da ga ja roknem. Da, da. Razumeš? Na duše ni ovi ništa nisu imali u redu. 8 puta scope. Backpack 3. Pokupi sve što ti treba. Municiju, vlade, da me zaboraviš. Municija imaj. Pa dobro, imali smo. Možda ćeš da kreneš 45 sekundi. Da, da, da. Levo, ali nemaš motor? Ne. Ma stići ću ovo dan. A za lečenje imaš nešto imaš? Imam painkiller. Koji ću sad odmah da ustane. Skini taj plavi marker da te ne zbunje. Išću ja rubom. Ali ti ga motor, ja mislim napred. Mora da se javim, mora da se javim. Ajde, ajde, ajde. Evo sad za vas ljudi, jedna piletina
Sad ću da ih sažgam sve. Vratio sam se. Nerviram se. Što? Pa nerviram se što ono je, što tako bez veze je ovo gdje zaginem. To mi nikako ne ide u glavu. Šta što je bez veze? Da zagine. Poginem uvijek nekako bez veze. Pa jebi. Prošu si ekstra odigrao na kraju, ono. Šta da radim? U krogu si... Pa bit... Čovječe... Ništa, sad čekam da krene. To. Taman si tamo otprilike gdje sam bio bacio marker još pre 2-3 kroga. Da. Pogodio sam ga. Imam neki osjećaj da neko čeka ovdje. Ti kažem da je sve moguće. Pet kila. Odlično. Valjda će biti više. Kad biste vi streamali večeras? Ne znam, mi obično krećemo negdje oko 10. Vidjet ćemo 9-10. Vidjet ću ako budem dio prijavit ću. Dax Rock je upravo dobio moderator. Kaže, Petar fan Zoki može se preniti pozdrav Andjeli i Nadji, bilo sam na meetupu njihov, imam sliku i ovu tegu molim te predam se pozdrav. Petar hoće. Pazi ih, evo brzo, da to vidim. Čoče, ti ništa ne možeš zločiti. Ne. Imam samo bandage. Sad pomer okna, ja sam gotov. Neće vam niko. Nekad su puca sa suprosirom. Ano ti ga. Ja mislim za kamer. Aaaa! Zašto? Zašto? Za milimetar. Toliko? Daj bre. A što me ovo oko ne voli igra? Idemo još jedno i to će biti kraj za danas. Može? E, samo da promenim pol. Jel imaš ono, jesi skupio dovoljno? Imam, skupio sam sad. Koliko ti treba? 3000 treba, ja sam skupio 3084. Koliko treba za promjenu pola? 3. A ja imam, šta je, ja imam ovo 9295, znači mogu da promenim? Možeš. To je ono BP. Ne, treba ti 3000. Pa dobro, imam 9 i nešto. A imaš 9, onda možeš. Čekaj, gdje su to u karakterima se meni, jel tako? Da.
Ajmo sad da promenimo pol za kraj. Čekaj. Na što se menja, molim te, reci. Ideš character i sa leve strane ti piše change appearance. I da budem žensko. Da. Leve, kaki sam lep. Kaki smo cakani. Vim koji da budem. Mogu budem bilo koja? Možeš. Čekaj, vim frizuru, bre, mora da vim kako će, pa ne mogu. Ja to vam bilo kako. Posle ne mogu stavim šlem. Da. Da li budem čao? Neće, ajde imam malo kosu. I to kažemo samo ok. Bravo. Evo ja sam ovaj prav. Ja isto. A ne, ja sam drug. Sad ćeš vidjeti kako će ovdje izgleda. Promenio sam sve čoveče. Dobro, mogu da menim i ovo, to mi nije bitno uopšte. Ok, to je to. Karakter. Evo ga, jesam se promenio. A ja? Jes. Al zajeban, ali ti si boss. Nemaš patike. Ja sam bossa. Boss. E, dobro, sad možemo. Sada stavim suknju. Suknju, da moj suknju nemaš trčiš. Ne, crvenu mojicu, tu ćete svi vidjeti. Ma, znam. Ajmo, idemo, ja sam ready. Ajde. Sad igramo kao žene. Može. Kao Andjela i Nadja. Može. Možda ću brže da trčim, ko zna. Lakše sam. Idem da skačem u more. Skačem u moravu? Da. Može i u moravu. Sad svi pričaju, nije fair što je ovaj dobio moderator. Kako bre nije fair što je dobio moderator? Kaja... Mojte biti ljubomorni, šta vam znači taj moderator uvod? Nema veze, ja ću da posle svakog streama da dam nekom moderator. Ne, posle svakog, naravno. Vidiš koliko su manje žene? Da. Od muškaraca. E sad samo još da izaberemo lepo mesto, samo sekundu da vidimo s koje strane idemo. Ajmo ovdje. Gde? Tu! Tu gde smo bili malo pre. Ma, da. Ajmo na kontejner. Imam osjećaj za kontejner. Ajde. Šta misliš? Čoveče, bacio me tačno tamo onako kako je treba da me baci. Ne znam kada će ovaj update da dođe kada budeš mogo da skačeš i sve. Ne znam, ja sam za custom, odgovorili su mi kao da ispunjavam sve uslove, međutim nisu mi ništa poslali, vidjet ćemo da će da pošalju. Trebalo mi, custom znači dosta. Jel nemamo društvo, samo mi to reci. Nemamo. Gde nemamo, imamo, vidiš šta ih imamo, 116.000. Pa tamo, gde? Oko nas. Oko tebi, ja idem. Ja ih vidim koliko hoćeš. Ja, samo nule. Ajde, imamo šta može žensko radi. Lele, našao sam S12. Sad će da ih sačgamo oboje. Da hoćem. Obojicu ću da ih sažgam sve. Samo se pričuvaj. Ne! Našao pušku. Našao je pušku među vremenu. Ne mogu da verujem. Ja sam našao pušku. I ovaj drugi našao SKS. Ne. Ja ću se ubijem. Jao, i ne mogu da verujem. Djura, šta vrati? Pa daj bre. Pa što bre Djura? Tako lako da završiš karijeru. A malo sam teo da se zezam i ovi odmah našli puške, bre.
Sve da, oni nisu teli da se zezam. Kad sam ozbiljan, ozbiljan. Kad se zezam, zezam se. Znači ovo ipak nije zadnje. A ja ću čitam komentare. Može. A ne vidim sad šta pišu. Pozdrav za Andjelu i Nađu iz Makedonije, a naravno za tebe. Gde su oni? I ti vidiš ne? Ne vidiš? Bili su u hangarima tu. Pravom drugom, Bog će ga znati gdje su. Pa kako su tako brzo došli do puške? Na ja našao SKS drugi M-ku, evo. Pozdrav za Mr. Petra. Čovječe, njih nema ovdje definitivno. Znači da me čekaju u hangar. Neko ne čekaju. Vidio i mislije da sam ja Delta, evo Bože. Nije to Delta. Ja sam Djura. Piše mu lepo. Gde su tebe bili između dva hangara, ili tako? Pa eto, vidiš tu. Ništa ti nisam. Tu me sačgali. Ma, našao sam samo ovaj... E, sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Djura, da li nešto uopšte možemo da uradimo? Koliko ih je bilo? Samo dvojice? Dvojice, pa igramo duo. Pa ne, rekao da ih nije bilo više u ovome, znam da igramo duo. Ne. Dva tima mislim da nije bilo. Desno su. Pa da, ovaj od izgore nije mogla. Ovog sam jednog, ali nije malo šanse da ovog drugog da reši. Djura, ajmo šedno. Ovo nismo radili. Evo me. Tako, treba. Šta je bilo? Pa ništa, jedan. Jedan. Ajoj, zeznuo sam se ja. Mnogo sam žurio. Nema se. Idemo na isto mesto, unapred. Da žurimo još više. Ajde bre, sad smo žene, trebamo da pobedimo. Pa da. Kako se ne sažale na nas? Pa ja ne znam, stvarno, ni fair, ni pošteno, ni korektno sa njihove strane. Ne poštuju žene, nisu džentlmeni. Ne se vidi. Ko nije radi, ja. Bravo. Sam ja kliknuo? Ja jesam. A ja nekad kliknem, ono neće da mi učita kao da sam kliknuo. Treba ovo igrice još update-a da dobija. To treba, treba. Ja sam hronično ne ispao. Ja ne znam, nešto ovih dana, koliko god da spavam, nisam naspao. Ima sad kao žensko, možda... Zašto je pijes ovako se bavio?
Što, ko brže trče, žena ili muškarci? A, iste. Misliš da su isto na mjestu? A, da. Možda su žene malo brže. Samo da možemo da stignemo od tamo? Nećemo. Onda idemo na Lipovko to. Vidiš kako isto razmišljamo. Ja volim Lipovko isto. Nekad sam na početku, kad sam krenuo da igram, išao u počinki, to mi se sviđalo. Ajmo, 3, 2, 1, sad. Ali, o, tu je čudno. Na lepu stranu me bacili konačno. Tu većina njih idu, tako da ono. Ja obožavam lijepo to, ne znam da. Ja volim lijepo. Imamo vozila, treba da budemo. A nekad bude i kruk. Bude. Evo ga dole, bagi. Evo ga i motor. Ima dosta njih iza nas. Ima. Ali iza nas, koji ne idu u Lipovku. Imamo motor i bagi. Može biramo što hoće. Pa! Bagi voli. Pajde nam malo dalje. Imamo dva motora, imamo i dva čamca. Čudno mi je sad čudno da sam žena, ali evo. A, čudno. A. Dva motora, dva čamca, bagi. Polako, nemoj upucaš samog sebe, kad se vidiš u ogledalu. Da. Šta je ovo? Još kad bi mogao da se vidim u ogledalu. To da. To volim ovako kad mi lijepo krene luk, pa nalazim sve odmah od jedna. Ja volim ovako kad ništa ne mogu da nađem. Voliš, a? Hvala Boža. Ništa bolje od toga. Ja mislim pušku nemam i to, ne pričam Božice, ali helmet, dva, ranac, svašta nešto tu pored toga, to mi se baš sviđa, evo ti. Naprimjer M16. Evo, UMP. Puška, ali završit će poslije. Tako je. Ja sam našao sve što mi treba sad. Jesi, ne? UMP, backpack. Kad snede tu i drogu. Eto ti. To mi ne treba. Redot. To sam našao davno. To mogu, ovo ću da uzmem, ovo ću isto da uzmem, odmah ću ovo da namestim. Tak, smog ću da postavim, idemo da. Pošto volim ovako kad mi zabaguje. Evo i kalaš sam našao. Eto, a Lipovka je čuda. Pa nisam ja u Lipovci. Gde si? Tu sam blizu, vidiš. Nisam mogao da dođem, boli. Nisi, ja? Ja otvorim ranije ovaj skop dva puta. Skop dva puta pokazao se kao izuzetno dobar. Ja ne znam da li se tebi sviđa, a meni se sve više sviđa. Dva puta skop je dobar. Pre bi ga uzao nego holografik ili redo. To, da. To uopšte nije sporno, to. Možda bi Red Dot nekad prekoristio za bliže. Šta znam? Ako je baš blizu. Jer ja obožavam Red Dot, ne znam, najlakši mi. Od optike, ja volim dva puta i četiri puta. Čujem neke likove došli su do mene.
A ja čujem u igri neke like. Ajde je vamo ti kod mene. Uuu, ja sam ovdje gotov. Jesi, a? Češ da dođi? Ne, ne, ne. Mislim da ću moći sam da uđeš. Samo te nam da odigram panel. Sučekaj. Koliko ih imaš? Oooo! S čima on to puca, bre? Oj, bože! Ne mogu, ne mogu, nerviram se. Nemoj da se nerviram. Glupovo sam se... Znači, pucao sam sve vreme u njih, a ono sve vreme pucalo u zid. Joj! I što ja sad sam da radim, kažeš ti meni? Znači, moram sam. Pa dobro, već ćeš šta. Pa pokušat ću da ti kažem. Ništa tu, ništa tu, ništa ovde. Čače, ti vidiš koliko ovde sve prazno. Da moguće ja nisam imao prsluka. Nijedan? Ne, a sad sam tek našao prostor. I to naravno kad nađem jedan, onda ih ima koliko hoćeš. Sad ću doći. Ajde, ajde. Dobro, ajde da vidimo ovdje šta se dešava. Četiri puta skop, a ovdje imam dva puta. Postavit ću četiri puta. Iako mi nešto ne treba previše, ali... Evo me. Našao sam četiri puta skop, holografik, jedan ću da izbacim, jedan vertikal ću da izbacim. Koliko mi sad žao, kako sam glupo. Nemoj se. Šta da se radi? Čekaj, gdje mi je kruk? Ja moram da polasim. Sad nije toliko žao što se omogu. Ja nije, a? Idem ovdje još samo da ponavljam. Kad moram da idem toliko. I uzimam motor i bežim. Mada bi iskreno više volio neko drugo prevozno sredstvo, lajte. Oružje mi treba. Oružje mi, municija mi to jest treba. I nešto još za lečenje. Nemam ništa. Dobro, moguće da ništa nema. Gde je motor baš ovdje? Ono što ja ne volim motor, to je druga priča. Pa, ne znam to da vodim. Možeš lako da se prenaviš. Da je bar... Evo mi aut. Evo mi aut. Gde si ti? A
Autić. Još, tu mene nikad neće ode prebaci. Meni francuska tastatura. I niko ne... Gledaj sad. Gledaj što mi radi. Gledaj, ja ne mogu ono na CTRL i ono... Aaa, ajde bre, uđi molim. Ajde, draj. Gorivo pun rezervari, pa ja čovječe nikad puni nisam ne da rezervari nego sad. Ajde se. Daj da je taj turbo bre čovječe, šta je? Dobro, ovde pravo cu reku idemo. Da se ne pošao kakav kamenja. Gledaj šta sam uradio, molim. Sad ti nema pomoć. Imam bombu. Ako imaš bombu, baci i se pozdravimo. A baci na kola. Pa to uradim. Ajde. Umaj, promašio sam. Kako je ono otišao do tamo, nije mi jasno. Aj sad ti meni. Ne, to ti je bre maler. Ajde, neki sad, što bi mi završio posao i onaj motor, sad ne mogu ti opišati. Da. Gde, ovde, pored puta, nemam ništa. Pa da. Ma, evo ka. Trčim dok mogu da trčim, kad više ne mogu da trčim. Mislim, verovatno mogu da stignem, ali ima to da budu ubistvo, ima se ubijemo te trčanje. A da. Šta je, kako sam uspio da okrenem motor? Da okrenem auto. Stvarno, bro. A šta ćeš? Gledaj sa kuzabak, suzluk nema ni jedan jedini. A ja za lečenje imam bandaže, bravo, Zora. A trčim dok ne crkne. Ajoj, a vidi gde je kruga, majko. A obično kad se dođe tu u Lipovku, kad ima ovo, tu negdje bude bliže, ovo je sako za malo ješto. Da. Daj mi džip, stvori se odjedna bagje, džip, šta god hoćeš, motor, avion, kamion. Šta god meni bi ovog trenutka završao posao. Jer, ako se našto ne stvori, ja sam mrtav čovjek. I šta, mora da se leči. Ajde, bandaži. Ajde, jedno, 2700 bandaža. Znaš šta će bude dobro, dok ja stignem do cilja, oni će se pobiju, ja ću uđem među prvih 10. Ako stigneš. Pa dobro, to. Ja se tešim. Vidiš, koliko ja uzmem ovoga, toliko mi ono pojede. Ti dok dođeš do ovog plavog, ono će već da krene. Pa to znam. To vidim. Jedino ako bi imao jedno 7 first aid-ova preživio. Kako first aid? Ja imam još 5 ovih bandaža i to mi sve. Ja se nadam. Znaš u što se ja polažem? Velike nade. Da ću da vidimo negdje motor. Nema ti od toga ništa. Eno ga, jedan aut. To je unišenje, mislim. Ali si me utešio. Ono bio, nije bio ni aut, bio kamen. Što sam ja vidio. Kaže, ja mislim da je to unišenje. Ajde, bre, trči. Nađeš motor, ja mislim da je to uništeno. Ja mislim da motor kad bude našao, mogu da ga nađem tamo negdje pred kraj. Što ovde nisu nekog ubili su? A da motor ostao. Bombardovan. Sad ih pobijete tamo. Slušaj. Što držim te boj? Ali.
Vodeć iz oka mora ti da stane, da udari koji bandaž. Inače, bit će čuda jedna, poslije više neće biti vremena. I ostalo mi još 8 bandaža. Za koliko kreće sljedeći krug? Za 4 sekunde. Pa bravo! Bacit će ga tamo negdje. Onaj preko puta. Na kontejner. A znaš šta me zanima? Šta? A koji će krajnji krug da bude? Da neće možda na molu da bude. Pogledaj ovo. Znači, krug je bio tačno na suprotnoj strani od nas. A jeste? Skroz. Ja nema šanse da stignem ni kerozinka bi sad popio. Pa, šta ćeš? Znaš što može bude tu? Ma da možeš da letiš, ne bi stigao. Ma kakvi. I sad kad bi našao neko vozilo... Jedno ga motor! Uff, koliko je daleko. Ni do motora ne mogu stigniti. Ja mislim da je on uništen. Kako ništa, ne mogu ništa, vidi ga stoji kako lijepo stigao. Ga vidiš tamo? Tamo kad budem stigao kod njega... Ta ćuš da umiriš. Ta ću da umirim. Ona zamisli, ulaziš u njega i ono umireš. Pa to će mi se desi. A nemam vremena da izlutim ove dve kućice ovako slatko. Da onaj nađe neki first... Sad bi mi onaj medkit bi mi jedino pomogao. Onaj je medkit, onaj je veliki, beš i jeste. Da, da, da. Znaš šta se meni dešava, zašto ja ne volim motor? Što? Pa zato što padnem i izgubim pola ovoga, to će mi se sad desi. Ako me ne ubije ovo, ubit će me moja nevožnja. Vozi, desi. Ali molim te, uđi, uđi, uđi. Tu će zvuka da padne i da završit će karijeru skroz. Koliko daleko? Doviđenja. Gotovo! E, to ćemo i da završimo. Če da završimo to, a? 20. Ma, da. Dosta je bilo. Malo smo se lepo družili i tako. Djuro, hvala. Da. Kažem hvala. Moje zadovoljstvo. Također. Pozdrav svima na streamu. Sad ću da uđem malo da prelistam ovdje, da dam još nekom moderatora. I vidimo se večeras. Ajde, veliki pozdrav za sve. Ćao, ćao. Pozdrav.